Rektor Univerziteta Metropolitan, profesor dr. Dragan Domazet, gost jutarnjih programa Studija B. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli profesore. Prvo čestitke dobro vašim studentima na onom uspešnom i dobrom što uspevaju da urade, zahvaljujući obrazovanju tek ne kod vas, nego i zbog statistike prema kojoj ste na jednom najozbiljnijem do sada urađenom rangiranju vi prvi po kvalitetu onoga što radite među privatnim univerzitetima u Srbiji, a peti sveukupno. Šta je ključno za uspeh? Pa posvećeno studentima, dobri programi, dobar odnos sa studentima, profesionalni rad i svi se trudimo u tome, male grupe, jedan savremeni način školovanja i vrlo je važno da ono što nam je princip student u centru pažnje, da ga dosledno primenimo. Imate li dobre rezultate što se tiče njihove zaposlenosti kasnije? Evo, ja mogu da ponudim nagradu svakom koji se javi da je diplomirao na informacijnim tehnologijama kod nas, a da nema posao. Odmah svi su zaposleni? Pa svi su zaposleni, čak pola njih već dok su u trećoj godini posle. Tako da, stvarno danas dobiti dobar, i to dobar posao, oni dobiju preko 800 evra odnosno startnu platu, mislim da je to najvažniji parametar kad neko odlučuje šta da studira, treba da bude dobro, da proceni šta upisuje. Dakle, informacijone tehnologije na Metropolitanu garantovano zaposlenje u najkraćem mogućem. To mogu da garantujem. A koji još smerovi postoje na Metropolitanu? Pa imamo recimo operacioni menadžment, imamo marketing menadžment, menadžment u sportu, dizajn interaktivnih medija, grafički dizajn. Tako da, dosta je ovako široka ponuda, a trudimo se da ponudimo ono za što mislimo da će studenti relativno lako ili potpuno lako dobiti posao. Vi, za razliku od kolega sa ostalih privatnih i državnih, pošto nije vam strana ni ta oblast, napravili ste vi lično sa kolegama tu najbolju kombinaciju prije onoga što je dobro iskustvo državnog univerziteta, nemate samo jedan ili dva upisna roka, nego praktično kontinuirano tokom cele godine primate studente. Pa mi preliminarno upisujemo studente kada oni završe četvrti razred, dostave nam dokumentaciju. Da, evo sada je 22. opet prijemni ispit, imat ćemo 12. 13. jula opet. Znači, kontinualna je prijava kod nas i to je jedan kontinualni proces, tako da nema gužvi, nema stresa, jednostavno razgovaramo sa studentima, mi savjetujemo šta da izaberu od naše. Tako da to nije proces čekanja na šalteru, to je ovakav razgovor kao što vi i ja radimo i na jedan način utvrđujemo šta je za njega najbolje. Ako ste na studentskom rangiranju prvi, a nudite zaista tu, rekli ste, široku paletu različitih smerova koji izabrati, možete li izaći u susret onima koji su zakasnili sa studijama u vreme kada bi trebalo da ih počnu, pa su se već zaposlili, pa već žive možda daleko od Beograda, kako da oni upišu Metropolitan? Pa imamo nešto što smo prvi stvarno isto i u Srbiji, to je online studiranje, studiranje preko interneta, znači su zaposleni koji ne žive u Beogradu, to je potpuno isti kvalitet, ista je diploma, sve isto, a mogu da biraju tempo, mogu da upišu kad žele u toku godine, mogu da studiraju onom brzinom koja njima odgovara i da preplate predmete prema svom planu studiranja. Tako da mogu lepo da se prilagođavaju. I moram da kažem, u ovo krizno doba, evo, napravili smo napor, mi smo smanjili školarine do 30% za izuzetno za ovu godinu, želići da pomognemo svima koji su u teškoj situaciji. Verujem da nema porodice koja nije teška, pa želimo da eto i na taj način da pomognemo našim studentima. Mnogo vam hvala što ste nam jutros došli u srcu grada. Dakle, u Tadeuša Košćuška je Metropolitan univerzitet. 2030885. Raspitajte se za ono što možda baš vama najviše odgovara. Idemo na radio.